proizvodnja u poljoprivredi mora se planira, on mora planira svoju proizvodnju, on ne može da gleda u nebo. Ili je propao ako ne napravi tu proizvodnju. A država da stoji uz njega, da mu pomogne da napravi, jer odavde ide na pijacu. Ne pojedu oni to. On ovo ne proizvede, da on pojede. On proizvede da se hrani narod u gradu i da se hrani jeftinije, pošto živi siromašnije. Da bi se hranio jeftinije, on mora da ima subvencije i dodatke. Prosta stvar.